naprosto toliko lažu ovi glavni mediji, da je neminovno bilo da ljudi potraže ne samo čak ni istinu, nego smisao. Znači, ako ti imaš, to više čak nije pitanje puke istine, nego pitanje smisla. Znači, ako ti imaš Vučića koji stoji pored Makrona, koji ovde na naš oči pred nama, u sred Beograda priča da je Kosovo nezavisna država, a Vučić stoji pored njega i onda ga predstavlja kao našeg prijatelja. I malo te nam naređuje, kao Đoković onda u areni, ovaj nam naređuje da mi volimo Makrona. To se znači, kao šta je smisao? Ne možeš više pričati kao o istini. Ovo je besmisao, ovo je ludilo. Ovo je šizofrenija potpune. Znaš, ovo je odsustvo zaista bilo kakve suvislosti. Znaš, ovde ne postoje pretpostavke za istinu. Dobro. Ovde da, bukvalno kao predrazumsko doba. Mi imamo čovjeka koji tako nešto izjavljuje. Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić koji glumi heroja, nešto kao ovi iz opozicije nisu smeli da uđu ovde da se pobiju samo u predsjedništvu. Čovjek to priča. Ali ajde u redu, je mu to fazon? Je li mangup? Je mu to šmek? Je mu to ono kao, je li to karta na koju igra? U redu. Pa što onda mesec dana pred toga priča kako si ti, Bože, nisi ni, ne znam, ni biftek teo da jedeš pred Angelom Merkel da ne bi gubiš dragoceno vreme razgovora s njom? Što pred Angelom Merkel nisi mangup? Što pred Macronom nisi mangup? Što pred ovim, Bože, Silajđićem nisi mangup? Što si Lajđiću nisi, nego si s njim igraš, što sa Izetbegovićem igraš šah? Sa Bakirom. S Bakirom igraš šah, a Boško Obradović kao, ne smiješ da mi izađeš na crtu. Prvo nije tačno da baš Boško nije smio da izađe, ne prvo ni sad nešto ni Boška, niti ga napadam, ali nije uopšte došao od toga. No, pričat ćemo o tome, da, nego... Ali znaš, što sa Boškom hoće se biješ, ili kao, tvrdiš da bi se i pobio s njim, a s Bakirom igraš šah. Što Milo Đukanović ne smiješ poprako da ga pogledaš. Milo Đukanović ne smije popraka, u podličnom smislu popraka. Ne smije da izjavi ništa. Ovi prave zvanični Crna Gora pravi jedna za drugim diplomatski skandalom. Na račun Srbije. Nemo im trulo protivamo ambasadora. Crna Gora. Od njih zavisimo. Njima ne samo da izgovorimo ništa. Njima ne samo kažemo, sram vas bilo, marš bre. Aleksandar Vučić ne sme. Ali sa Boškom Obradovićem da se bije. Bar to tvrdi. Ni to još nismo utvrdili. A on tako kaže. Htio se da pitaš nešto. Htio sam ti pitam, da.